Sad mi imamo jako malo vremena u principu da vam predstavimo sve ono što se dešava u samo jednom delu, ajde tako da kažemo, Departmana Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, koji već pa ono, pa boga mi ono, nema već 10 godina, ali ima dosta koliko funkcioniše u Nišu, širi se taj prostor, mnogo, mnogo mladih, talentovanih ljudi nam dolazi, pa već nekako postaju asistenti i oni koji su se tu školovali, što je jako lepo i znak jedne prave onako institucije. Ovoga jutra naše gošće Nataša Dimitrijević i Ana Ristić, inače imamo jednog asistenta na slikarstvu, ili tako, jednog na primijenjenoj umjetnosti i modnoj kreaciji. Prava institucija, prava onako jedna akademija, da kažemo, u okviru departmana. Tako je. Evo, koleginica jeste student fakulteta u Novom Pazaru i sada radi kao asistent. Prva generacija koja je upisala ovaj fakultet, već 9 godina upisujemo studente na departmanu u Nišu. To je znači visokoškolska nastavna jedinica departmana Novopazarskog univerziteta, internacionalnog. Tako da već 9 godina živimo kao neka odvojena divizija. Upa, lepo sam ja pogodio. Ja tamo nisam siguran da li me jednu deceniju znači dobro, znači 9 godina. Ono što je jako lepo jeste da se širi univerzitet i kažemo, onako kada sam ja prvi put otišao i mogu da vidim, to je bilo ono karakteristično, lepo, sve to tamo smešteno i u Istraživačko-razvojnom institutu elektronskoj, ali onda stvarno liči na neku akademiju, liči na neku školu sa onim radovima po zidovima, sa nekim interesantnim prostranim onako učionicama, opet za slika i za dizajn, baš kao onako prava jedna ozbiljna škola. Pa da, trudimo se da iz godine u godinu uslovi studiranja budu što bolji. Kadar je stručan i dokazan u svojoj struci u zemlji i inostranstvu. Dolaze nam iz okolnih zemalja profesori. I prostorije su zaista adekvatne za rad. Evo, mi imamo u pripremi jednu izložbu danas. To je izložba studentskih radova svih godina i izložba je u toku, priprema se sad. Tu će biti izloženi radovi sa svih smerova, a jula će biti još jedna izložba, diplomska, to će biti samo studenti sa 4. godine. Evo, tamo će moći Nišli, dakle, da vide, a možda i ovi budući studenti, zašto da nešta, ono čemu će možda moći da se nauče ukoliko upišu univerzitet. Ovo je dobra prilika da vide i budući studenti i roditelji sadašnjih studenta šta se to u stvari radi na fakultetu, šta naši studenti stvaraju u toku godine. I to je zaista jedna lepa prilika za prezentaciju njihovih radova. Najbolja, znači definitivna prilika i najbolja reklama u svakom slučaju za fakultet. Sada kažemo ovako, kako se širi sam departman, šta je ono od smerova fakulteta likovnih umjetnosti što mogu da upišu ove godine zainteresovani studenti, odnosno svršeni srednjoškolci? Ove godine imamo nešto novo od departmana. U pitanju je što se tiče departmana umjetnosti, likovna grafika i slikarstvo. Primenjena umjetnost, naravno, ono što već 9 godina upisujemo, dizajn modna kreacija i dizajn interijera. Od novih smerova imamo i ekonomski smer, departman ekonomije, opšta ekonomija, turizam, revizije i osiguranje, agrobiznis, tako da su to neke interesantne grane, tako da naš fakultet svake godine osluškuje šta je otprilike ono za čim ima interesovanje i takve smerove i otvaramo. A vi znate ove druge smerove, karakteristično za to za internacionalni univerzitet u Novom Pazaru je, aj što je internacionalan, nego što je multikulturalan, nego što spaja ovako različite stvarno smerove i jako jedna lepa neka sinteza. Jeste, zaista je živo. Mi imamo i glumu na našem univerzitetu. Profesor Lečić i Irfan Mensur imaju svoje klase na našem fakultetu. Zatim imamo žurnalistiku, imamo anglistiku, pravni fakultet, i svi ti departmani egzistiraju zajedno. Ili ima neke pozitivne konkurencije onako među departmanima, ali pozitivne, naravno? Pa ne, toliko se razlikuju svi ti departmani da su potpuno drugačiji studijski programi, ali je zaista lepa saradnja međusobna. Koliko je, što se ovog samog vašeg smera tiče, koliko mogu ljudi ono nekako kad
asocijacija za ove fakultete je nešto što je teško, što se možda teško upisuje, nešto gde je potrebno dosta sredstava, nešto gde se radi onako po čitav dan, pa je to pomalo naporno. To je s jedne strane lepo, ali s druge strane onako jako naporno. Je li to tako kod vas ili se naravno negde dobrom organizacijom i dobrim radom sve negde postigne? Pa ko voli, zaista nije ništa teško, zaista je uživanje da se po ceo dan radi to što čovek voli. Mada kod nas nisu predavanja po ceo dan, imaju studenti zaista i slobodnog vremena, ali je plan i program tako koncipiran da oni mogu na najlakši mogući način da polažu ispite preko kolokvijuma, seminarskih radova, prezentacija, tako da se eto i to usavršava iz godine u godinu i čini mi se da je pravo zadovoljstvo studirati takav jedan fakultet da ima i praktičnih teoretskih predmeta i teoretski predmeta i praktične nastave i vežbi, tako da to uvek dinamično, uvek je različito. Koliko je važno ovako da postoje i uopšte izložbe dok ste student, znači da mogu ljudi da vide vaše radove i na samom univerzitetu i u okviru raznih ovako izložbenih prostora u gradu? To je jako bitno i mi se stalno i trudimo da našim studentima obezbedimo neku vrstu promocije. Tako da i sam sistem školovanja na našem fakultetu podstiče takav rad. Naši studenti će večeras u 7 časova imati izložbu na kojoj će predstaviti neke od svojih radova. Takođe će se predstaviti i 5. jula u Niškom kulturnom centru sa jednom modnom revijom i takođe radovima sa nekih drugih odseka slikarstva, grafika, i tako dalje. Upa, dobro. Jel mogu ovako neke analičnosti kao manekeni da prođu? Ili ima tu nekih muških modela ovako? Malo? Muških trenutno nemamo, bit će ženskih profesionalnih. Nije baš manekenska linija neka, ali moglo bi ako snaći ću se. Ja ću malo ovako da se suzim. Ako malo, što smislit ćemo neki muški modni dizajn. Imamo i jedan od zadataka jeste muška kolekcija, između ostalih, ali ovde će uglavnom biti nešto što je u saradnji, izabrano u saradnji sa profesorima, koji su zaista eminentni profesori, i bit će, znači, ta modna revija 5. jula u Niškom kulturnom centru i mi se nadamo da ćemo i oktobra meseca ostvarimo učešće na Niškom Fashion Week. Odlično. Da kažem, evo ono što brine možda je o budući studenti, jesu strogi profesori tamo. Neki jesu, neki nisu. U zavisnosti... Ovako kao mlađi nastavni kadar, pa znate i ove starije. Pa u suštini nisu strogi, možda su neki manje, neki više zahtevni, ali u pitanju je gde su i zahtevni, to su predmeti koji su stručni, koji su usko vezani za ono što su izabrali. Tako da je tu i bitno da se malo više potrudi, da se malo više angažuju. Dok su neki profesori malo popustljivi što se nekih stvari tiče, recimo, eto sad, desi se na modnom dizajnu da neće mnogo da insistiraju na nekim predmetima koji su vezani za neke druge oblasti, više će insistirati na onome što su sami studenti odabrali, a to je da sutra dan budu modni dizajneri ili dizajneri interijera u zavisnosti od smera koji su izabrali. Dobro, evo da kažemo još jednom, da podsjetimo samo na otvaranje izložbe večeras. Dakle, ovo je sa svih smerova fakulteta umetnosti, da. Jel tako? Da, i izložba će biti u prostorijama fakulteta u elektronskoj industriji, a izložba diplomskih radova će biti u Niškom kulturnom centru 5. jula. Eto, ono, kad se dođe do diplomskog, to je onako posebno onda zadovoljstvo. Da kažemo, prijava traje, jel tako, mogu ljudi da dođu, evo, idealno bi bilo da dođu budući studenti da pogledaju, da se informišu, ne samo svakako dizajna, već i sa ostalih smerova, kod da je tamo uvijek vesela, razdragana, neka fina atmosfera. Jeste, i upis je u toku, pripremna nastava počinje ovih dana, prijemni ispit će biti 4. i 5. jula. Polaže se test opšte informisanosti i test iz stručnih oblasti za sve departmane, sve smerove. Lepo bi bilo da pomenemo da je pripremna nastava besplatna i da se održava u prostorima našeg fakulteta, tako da ne bi bilo loše da budući studenti dođu do elektronske industrije, pogledaju izložbu i samim tim se prijave za tu besplatnu pripremnu nastavu. Od 10 do 13 časova je pripremna nastava. Crtanje i slikanje se... Bili smo informativni, najavili smo ovako, sad za sve one zainteresovane, kažemo, evo, neka dođu, neka prošetaju, čuće malo više. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, vidimo se na izložbi. Hvala i vam.